Jako volim ovo mesto i želja mi se odjednom javila da juče kad smo počeli da sređujemo crkvu i tako, znači odjednom mi došlo da uzmem kolač za sledeću godinu. Iz Gračanice sam, živim sa troje dece, tri sina imam i tako da će Bog da sledeće godine bude prepuno ovo dvorište.